Pozdrav društvo, dobrodošli na kanal Danijelina kuhinja i u moje malo carstvo. Odmah na početku da se izvinem zbog moguće buke, postoji mogućnost da mi se papagaji razderu, ne znam šta im se dešava, nebitno je, bitno je da ga lame. I jedan specijalan pozdrav za jednu Nadu Jarević. Nado, ja se nadam da će se tebi prvenstveno, a onda i tvojoj ćerki dopasti ovako nešto, jer ovo jeste veganska pita, što ne znači da ne možemo jesti i mi koji nismo ni vegani, ni vegetarijanci. Treba će nam praziluk, šargarepa, crni luk, krompir, ja sam krompir isitkala na sitne kockice i blanširala, samo da bi bilo brže gotovo, to nije neophodno da se radi. Treba će nam tofu, kisela voda, ulje, malo senfa i naravno jedan plehčić ovako u koji ćemo to sve da stavimo. Ja sam ovaj pleh premazala sa uljem i posula sam malo prezni. Ovdje imam činiju u kojoj ću sve da mešam, nikakva ovo nauka nije. Sve sastojke koje imate, osim tofu sira, ćemo sasuti ovako u jedno veće čanče. Znači šargarepa, praziluk, mogla sam ja uzeti nešto veće, ovo će mi biti maleno. Crni luk, ide otprilike po 100 grama od svega, osim krompira kog boga mi ima skoro 300 grama. Pa evo ga i krompir. Kažem, krompir je blanširan ne zato što mora, nego zato što ja naprosto nisam sigurna u samu sebe. I više volim da ga prvo blanširam pa onda da ga koristim, nego da mi ostane živ. Sa tofu sirom, tofu sir ćemo ovako da izmrvimo prvo, koliko može. Okay. Mislim da ste čuli u pozadini papagaji, zaista se izvinjavam, ne znam što su prolupali. I u taj tofu sir ćemo sipamo senf. To je jedna ovakva kaštica. Nije ona, bog zna kako, velika, to je ona kafena kaščica, obična, što se zakuvala kafa. Ta kaščica senfa, sve ćemo to da sjedinimo, senf i tofu. I onda ćemo i njega da stavimo u onu smesu i dodat ćemo začine po ukusu i želji. Ja mislim da se ovdje na kameru vidi u tanjiru, ja imam svega. Imam suvi začin, slatku alovu papriku, peršun, džumbir u prahu, bosiljak, kumin, kurkumu, kurkume nema, lažem, nema kurkume, ali zato ima nana, ima biber, ima bambusov začin, ima zaista niz različitih začina koje nam i trebaju za ovakva jela, jel? Sad ćemo i to i ovaj sir da ubacimo, evo ga, i začine, pa ćemo sve to pošteno da sjedinimo, da dobijemo jednu onako lepu mešavinu, jel? Evo ga. Kad smo sjedinili sve naše sastojke, uzet ćemo ovako jedno čanče, u njega ćemo sasuti malo ulja, malo kisele vode. Tako. Pa ćemo sve to malo da promešamo i to će nam biti zaliv za kore. E sad, meni su kore baš velike i ja ću iz tog razloga prvo da premažem ovako, ništa preterano, samo da pokapam malo ove mešavine ulja i vode, pa ću da je preklopim, da ponovim i da filujem. I to je cela nauka. Kad napilujete, sve ono što je preostalo od samog ovog preliva ide preko kora. I to je to. Kore možete da filujete nešto malo bogatije nego što bi inače filovali. Ja ovdje imam za ohoho, ali mi je mali pleh. Evo vidite. I ono što možete da uradite pri samom motanju, znači možete uhvatiti ovako krajeve, da se ono ne bi prosulo, jel? Mada ni taj deo priče nije obavezan. Evo ga. Naprosto ponavljajte postupak sve dok imate materijala. Kažem, sve ono što ostane
od samog zaliva, ide preko ovih kora i ide na pečenje nekih 25 minuta do pola sata u zagrejanu rernu na 180 stepeni. I to je sve. Dobijete fantastičnu vegansku pitu, za koju kažem nije isključeno, možemo mi da jedemo, zašto ne bi mogli? Mi koji nismo pobornici takve vrste ishrane, to ishrani ništa ne fali, nego naprosto eto, tako je kakva je, pa mi su svi obožavaoci, jel? I da vas ne gljavim sada, kao što rekoh, ide na pečenje, pa ćemo da vidimo šta smo dobili. I evo je društvo. Nakon nekih, pa recimo pola sata, u rerni, pogledajte ovo, odvaja se sve, ajte da vidimo kako ona izgleda. Nema tu bog zna kakvog preseka, ali ajte, što bi rekli da neko, ona je meka gore, zbog onog preliva koji smo upotrebili, hrska lepo, a unutra je naravno sva otpila. Evo ga. Vidjeli ste sami, vrlo prosto, brzo, lako i jednostavno, nema tu nikakve nauke, smuti pa prospi što bi se reklo. Društvo, ukoliko vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce da kliknete da dobijete obaveštenje kad postavim novi video, a ukoliko neko želi da me kontaktira, već zna kako. Prijatno vam bilo i uživajte!